idiotizam na svakom koraku, deco! Sva današnja obuća 100% idiotska, kretenska, debilna, jer nepošto je zakon na tom je stopala. Svi doktori nauka nose idiotsku obuću, imaju degenerisane stope. Šta kažete? Svi doktori nauka, akademici, univerzitetski profesori nose idiotsku obuću i imaju šlogirane prste noga. I svi vaši dedovi bake imaju idiotska stopala i šlogirane prste nogama, ali nemojte da ih zajebavate. Već da im bar jednom operete noge i izmasirate njihove šlogirane prste nogama. To vam je domaći zadatak, deco. A kakav domaći zadatak? Dobro si čuo, ozvučen si. E, deco, dobar dan, deco. Biće veselo. Sva obuća idiotska, kretenska, debilna. Idiotizam na svakom koraku. A, biće veselo. O, ništa se ne brinite, samo je Bog mogao to da objavi. I to je objavljeno u Švedskoj. Da svi Šveđani, Šveđanke nose idiotsku obuću. Svi Evropljani, svi zemljani. Globalni idiotizam. Pazi, snima se. A, biće veselo. Veselo, narode, sva danas opuća idiotska, deco, idiotizama svakom koraku, deco.